Čestitam momci na sjajnoj borbi i rezultatu. Romeo, ti si danas bio malo bolji i čestitke. Možete li mi reći kakvi su utisci sa Čolanovog memorijala? Koji je meč bio najteži? Pa, bilo mi je jako teško protiv... Psihički meč mi je bio težak protiv Marka Nikolića, a protiv Todora mi je isto bilo baš nezgodno. A prvi meč sam imao malo problema jer je prvi meč uglavnom najteži. Protiv koga je to bilo? Protiv Stokanović Nemanje. Todore, kako si, samo malo gledaj, kako si ti navikao na vetar? Čini mi se malo ti više smeta. Pa jeste, zezno me tokom cijelog turnira, a najviše sam se potrošio protiv Marković Saše, on me dosta izmorio. Saša je baš u formi, da. Cvetković Miljana, on je još bolje formi, 7-6, 9-7 za mene, težak meč, pa posle 6-3 malo je pao. A inače, ovo je moj klub, osjećam se, imam atmosferu i tako i svi navijaju za mene. Super si, super ste obojica ove sezone, možete da mi kažete, samo da podsjetite koji su najbolji rezultati? Sad pre jedno dve nedelje sam osvojio Olimp prvu kategoriju, tu Mišini, sam dobio, da, tu sam dobio Zagorca 6-3, 6-1, pa sam posle išao neko veliko čisto radi Mastersa, čisto radi bodova, tu sam dobio Lulića 6-2, 6-1 i tako sad sam došao ovde i finale, a pre toga sam igrao finale Niša, finale Grinseta. Finale Niša sam osvojio, Grinseta sam izgubio. Sjajno, stvarno si napredovao mnogo. Yes. Romeo, samo malo bliže da se, da može. Ti kakve si sve rezultate? Pa moj najbolji rezultat u mojoj karijeri jeste ovo kad sam igrao u Budimpešti. Igrao sam finale u singlu i osvojio sam dublove. Da, to smo i izvestili, baš je bilo dobro. Da, bilo, baš sam bio u formi, da. Ali u finalu baš nisam imao sreće, izgubio sam 7-6, 7-6. Da, sad nisi u lošoj formi. Pa sad nisam, kad sam dobio sam novi tim, sad mi je tu sve kondicionalni trener. Sad si u Đukiću, tako? Da, sam. S Pecom bolje treniram, sve mi je ono, osjećam se kao kod kuće. E, reci mi, kako je bilo u Americi? Video sam da si bio kod svog bivšeg trenera Vlade jeste, Pavnića. Jeste, jeste. On mi je otvorio vrata za Ameriku i ja mu se tu zahvaljujem. A u Americi, tamo se uvek trenira baš jako na kondiciji. Koliko dugo si bio? Tri meseca. I jesi trenirao na šljaci ili na beton? Pa mešao sam, malo na sivoj šljaci, malo na akrilu. Je li ona malo drugačija nego ovo? Pa sporije je dosta. To je kao onaj Charleston, kako se zove Charleston? Pa tako nešto, da. A jel si se tamo takmičio? Da, imao sam baš dosta turnira, ali sam igrao mnogo starije. Igrao sam možda dva turnira, jedan sam izgubio od Marka Jovanovića u finalu. A drugi sam osvojio do 18 godina. Do 18? Da. Todore, reci mi, ti učestvuješ sutra na ekipnom takmičenju? Da, igraću sa mojim klubom. Ja mislim da će doći za Popovića teško, za Malbašić, pošto je on pitao ko je igra i on će videti. Malbaša nije Malbaša. Da, Malbaša. Igraće Belošević i ja. A ako Popović ne dođe, ja ću biti treća tabla, igrat ću, ne znam protiv koga igramo trenutno. To je do 14 godina i ti ćeš preuzeti treću tablu. Srećno, a kakve ćeš još, kakve su ti planovi još sad do kraja letnje sezone? Pa igrat ću sad Tip Sarević, pa ću do 12 prva kategorija, pa ću ići do 14 prvu kategoriju u Gruševac. I tako nešto, možda ću igrati Masters do 12 godina, kako zove, za u Beograd, a ako budem upao, kako zove, da budem osmi, pošto sam trenutno deseti, sad ću biti deveti, budem prestigo Markovića, onda ću igrati i srpski master. Svaka čast. Romeo, ti gde ćeš ići sad? Idem u nedelju u Kopar, to ću da odigram i posle Kopra ću da se idem na hard court i da samo tamo vežbam jer imam Orange Bowl u novembru. Znači, a posle i državno i sve na tvrdoj podlozi. I onaj Beograd i što. Da. Momci, srećno, želim vam mnogo uspjeha. Hvala. Hvala.